Dragoslav kaže da pomenem zbog novih slušalaca knjigu o Milutinu nije napisao Darko Popović, to mu je neko napisao, jer sve što je ikada napisao totalno udara od svega u knjizi o Milutinu. Čuo sam za tu priču i meni je ta priča vrlo bliska pameti, jer čak ni stil onoga drugog što je pisao, a pročitao se još par romana njegovih iz nekih zbirki pripovedaka, uopšte ni po stilu, ni po čemu se ne gađa sa Dankom Popovićem. To si potpuno pravo. Ne znam da li si ti to zaključio ili je neko drugi došao do toga, ali meni se čini da je tako. Meni se čini da je tako. Naime, knjiga o Milutinu je pre svega pisana, to je knjiga s tezom, koje je trebalo opravdati, a to je da su Srbi nadreljavali, naravno najviše pod komunistima, jesu malo i od kralja, ali najviše su pod komunistima nadreljavali i to je ta priča u kojoj Srbi nikad ništa dobro nisu dobili, samo su gubili. Što nije tačno. I Danko Popović je morao znati da to nije tačno, ali bez obzira da li je to pisao ili je samo iznajmio ime, morao je znati da to nije tačno.